Poštovani gledalci, u novogodišnjem programu televizije KIS, Vuja Band. I naravno, red je da pre svega kažemo nešto o ovom bendu, o njegovim članovima, da ispričamo jednu lepu novogodišnju priču i da sve to garniramo lepom pesmom, onako kako Vuja Band zna i na što ste navikli na kraju krajeva godinama u Kosovskoj Mitrovici i na Kosovu i Metohiji, Boga mi i šire, zabavljaju narod na najbolji mogući način. Miloš Vojinović, po kome je Vuja Band i dobio ime, Vujke, tako te znamo i tako te svi oslovljavamo. Dobro došli i drago mi je da ste u našem novogodišnjem programu. Hvala vam puno na pozivu, baš nam je zadovoljstvo ovdje biti sa vama. Ja sam već upoznao članove Vuja Banda nekoliko puta, bilo je to i nekih promjena umeđu vremenu i tako dalje. Verovatno ste menjali sastav, nismo se viđali dugo, ali evo, čućemo u kom sastavu trenutno radite i koliko to dugo traje, pa je najbolje da ti predstaviš bend. Pa ako pre svega nekog koga mnogo dugo poznajem, zapravo od nekih mlađih dana, jeste moja koleginica Marija. Nedavno smo počeli da sarađujemo, možda nekih godinu dana zbog ove korone i svega što nas je zadesilo, ali je bila i savršena prilika da mi malo bolje i upoznamo jedno drugo. Imali smo više vremena i za probe i za neko lično poznanstvo ovako. Tako da baš mi je drago, to je moja koleginica Marija Stojković. Ona će naravno nešto više o sebi da kaže i kasnije. Moj klavijaturista Igor Spasić. Evo sad ćemo da vidimo Igora, on je ovako već na svom radnom mestu, što bi se reklo, zdravo Igore, dobrodošao i ti. Hoćemo malo da čujemo, pa predstavljanje muzičara ide uz muziku, je tako, da čujemo par tonova. Lepo zvuči. Da, za početak je sasvim dovoljno, vidit ćemo do kraja. Dobro je to. Čućemo Igora i kasnije malo će i on nešto da kaže o sebi i o svojoj muzičkoj karijeri. Pa evo, na kraju ove kalendarske 2021. mi pravimo retrospektivu, a u toj retrospektivi moramo da kažemo nešto više o samom bendu i o tome kako je nastao, kako ste se uopšte okupili i od kada radite. Pa Vuja Band nekih 10 godina sigurno ima zvučno ime na prostorima Kosova i Metohije generalno, zato što poznato je po dobrim žurkama, proslavama. U suštini nama je jako bitno da budu ljudi zadovoljni atmosferom, a onda i samim kvalitetom pevanja. Jedno i drugo jeste da uklopiti se, ali ono, treba malo vremena za sve to. Tako da, stiče Vuja Banda, članovi su se promenili. Za klavijaturom, kao što znate, Igor je sada, Marija je nešto sasvim novo u bendu, gde doprinosi svojim pevanjem, naravno šarmom i svim onim čime ona posjeduje. Ona je prikupila dodatno neku publiku koju ja možda nisam imao, ali ovako uz... Dobro, ti imaš svoju publiku, Marija, svoju sato skupi, onda je to... Tako je, to je jedan pun pogled, apsolutno. Nije naivan, kolega moj, zna on šta radi. Koga je dobro? Da, 10 godina, Vuja Band počeo je jednu lepu svirku, u suštini zabavni deo, to je bio manje više kopija Ace Lukasa, on je neko, to su neki njegovi počeci, klavijatura i samo pevač. I onda ja sam zapravo tako forsirao tu neku svoju priču da bi danas apsolutno morao da podigne to na viši nivo zbog same publike koja zahteva i traži da u bendu ima više članova. Ovo je nešto sasvim malo, mislim malo, ali sasvim opravdajuće za naše tržište i u vreme korona. Ima prema potrebe, da. Tako je. Tako da imamo i širi sastav, ali to je o tom potom proći ova korona, tako da dižemo se, kaže, lestvice onako na viši nivo. Da. Na ovom muzičkom terenu, tako kažem, vi ste unazad nekoliko godina probili led, postali vrlo popularni, niste iz Kosovske Mitrovice, pa da čujemo odakle ste u stvari. Ja sam sa Brezovice, rodama, inače stanujem ovdje već neko vreme, što zbog posta, zbog pevanja, također i zbog fakulteta. I sa Brezovice nam donosiš te lepe tonove, te glasove. Da, kažu da je tamo dosta talenta. Inače sam i student na Filološkom fakultetu, u pitanju srpske književnosti, tako da sam u Mitrovici sada, eto, što zbog fakulteta, što zbog posla. Eto, to je to. Igor je iz? Igor je iz Badovca, to je mjesto pored Gračanice. Momak koji stvarno stavlja dobre ucije, voli svoj instrument.
on je više u tom instrumentu nego što i treba, što bi ja to rekao. Zapravo i zato smo i započeli saradnju. Kad neko uživa i prenosi to na određeni broj publike, ili zapravo ne određeni, nego na publiku koja je prisutna na tom mestu, to treba se cijeniti. On stvarno ume to da radi i baš sam srećan što radi u jednom ovakvom timu, što se kaže, ili ozbiljnijem bandu. Dobro, čuli smo odakle je Igor, odakle je Marija, a sada nešto o šefu benda, o čovjeku koji je formirao ovaj bend, tako mlad, kako i na koji način si se odlučio i odakle si nam došao ovdje u Kosovsku Mitrovicu i dobro nam došao pre svega. E, hvala, dobri moji. Čekam Igor, kako ja umem da vas zovem, i iz poštovanja. Evo tako, bar nešto drugačije. Da, dobri moji. Pa, ima 12 godina kako sam u Kosovskoj Mitrovici. Rodom sam iz Prilužja i u mjesto gdje ima dosta dobrih pevača koji su sigurno stavili jedan lep utisak na našem tržištu, što bih ja rekao. Počeo sam da pevam za nekih, pa sigurno, 13 godina. To je bila motivacija svog oca, to jest mog oca, a u porodici generalno svi mi pevaju, i tata, i mama, i tetka, i brat. Samo što se ne bave time profesionalno, ali stvarno imaju lepu boju glasa i lepo pevaju, i tako da na nekim našim privatnim proslavama mi to umemo da onako svi iznesemo. Eto. Sa koliko godina si u stvari počeo da pevaš? Kako bi ja rekao, profesionalno radim sigurno nekih 10 godina, znači, a pevam od 13. svoje godine. Imao sam i tu sreću da je tata otvorio kafanu dole u našem selu, gdje je gotovo u tom periodu, gotovo svake večeri bila muzika. I onda želja oca je bila ta i motivacija da ja uzmem da pevam jednu pesmu, reakcija publike, sve me je to privuklo, i onda škola i sve to. Onda baš je bilo jedan zanimljiv početak za mene samog, da bi od jednog dana došli i ljudi koji su i saznali za mene da ima nekog potencijala. Ljudi su iz Gračanice i pružili mi tu šansu da stupim sa malo starijim muzičarima i da nešto više naučim od njih. Iz dana u dan pokazujem da mogu i više, i siguran sam da ću kroz par godina i na toj javnoj sceni doprineti nešto novo, kako za moju publiku, tako i za ljude koji očekuju od mene, zapravo od mojih roditelja i svih onih bližnjih, da nešto napravim u budućnosti. Nastavit ćemo priču, da čujemo sada Mariju, pa onda prvi blok vaših pesama. Marija, kako si ti krenula? Pa, i kod mene je isto slučaj kao kod kolege, genetika je u pitanju. Inače se moj otac profesionalno bavio muzikom, pevač je. Sada već ne, nekoliko godina unazad, ali ranije jeste se bavio time. Tako da, također i tetka moja i sestra, kao kod kolege, bukvalno, baš dosta mojih peva. Tako da mi je to genetski, a što se tiče profesionalno, ovim poslom sam počela da se bavim negde sa 18 godina, 19 recimo, da sam baš profesionalno počela, a inače pevam od malih nogu, bukvalno od predškolskog, na svim onim priredbama, predstavama, redovno je to bilo da nastupam, tako da eto, to je to. Inače sam imala pre Vuje band s kojim sam radila nekih 4-5 godina, 3,5-4 tako otprilike, ali sam kasnije ušla u priču sa Vujom, tako da... Našli ste se što se tiče repertoara, on je ovako energičan. Ne samo što se toga tiče, našli smo se i kao ljudi, pre svega smo dobri prijatelji, uklopili smo se bukvalno u svakom smislu, tako da to mi je jako bitno. Prvenstveno mi je bitno što je kao čovek dobar, da mogu sa njim da bukvalno dobro funkcionišem u svakom smislu, tako da eto, tako smo se uklopili i što se tiče posla i eto. Nikad me ne bi ovako pohvalio. Tako je Igor, takvi su i drugi članovi benda, sigurno? Pa ja mislim da je preko potrebno da u jednoj grupi imaš pre svega ljudi. Znači, posao jeste, svi su profesionalni, znaju da sviraju i sve to ide, sve to u redu, ali mnogo je po meni bitnije biti čovjek. Nova godina, ljudi hoće muziku, šta gledamo, šta slušamo u prvom bloku? U prvom bloku slušamo moj cover koji sam snimio 2019. godine, nešto pre korone.
Nažalost, više ga nema na YouTube-u zbog autorskih prava, jer nismo bili baš lepo upućeni, ali... Trebao si mene da pričaš, ja bih sve. Eto, ali kaver je sigurno ostavio jedan dobar, kako bih rekao, znak za sve, simbol na Vuja Band, sigurno, mnogo dobar kamer. A jesam te, ja sam volio u pitanju pesma, Seja Kavača i Čući te. Ja sam to već čuo i video, stvarno izvanredno i upravo si, kaveri, što bi rekli, radi svoj posao i to je u ovom trenutku izuzetno popularno, jer sad zavisi što se tiče autorskih prava, kako ko dobije odobrenje od autora. To se zadrži na YouTube-u, ima dosta lepih stvari, ali žao mi je što to tvoje nije ostalo, ali valjda će se naći način. Biće, prilike nešto novije i tako da. Osim tog kavera, šta još slušamo? Pa slušat ćemo nešto i uživo iz naših repertoara. Imamo širok repertoar, tako da čućete i koleginicu sa par njenih lepih pesama koja na to fantastično radi. Neka ostavimo na tome da pokažemo, što se kaže, na delu. Dobro.